Društvo, ja sam na početku večerašnjeg druženja najavila skandale, najavila teme o kojima ćemo govoriti bez dlake na jeziku i najavila priču o nekim tabu i zabranjenim temama. Ja to sama ne mogu da uradim, već će mi društvo u svemu tome praviti moj dragi kolega i večerašnji sagovornik Stefan Mihajlovski. Stefane, dobroveče. Dobroveče. Dobrodošao. Hvala na ovom divnom pozivu i hvala na divnoj najavi. Ovo je dokaz kolegijalnosti koja krasi ovu televiziju i pozdrav svim gledalcima. Naravno, mi smo tu da budemo jedinstveni, urbani, dinamični, ali ipak buntovni i sarkastični. Je li tako? Naravno. Evo, ja bih te pre svega ugostila onako kako dolikuje u ritmu srpske tradicije i običaja. Hvala, ali ovo nije u ritmu srpske tradicije, nego sam je ovo rekla zbog toga što pijem kafu sa medom. Da mi med nemamo, slatko nemamo, kafu da ti ugostimo, ali smo napravili neku foru, molim te posluži se sa vodom pa da počnemo. Pošto mi ovde čuvamo tradiciju, običaje srpske kulture, srpskog jezika nećemo, pričat ćemo onako malo opuštenim govorom. Pričat ćemo, naravno, jasno, kosmopolita, volim da... Naš dragi Stefan, ne samo što je voditelj i autor emisije Lice današnjice, on je kolumnista i aktivista za ljudska prava. Tako je. Kada se stvorila želja da se baviš tim poslom i uopšte kako si došao u čitav taj svet? Pa čini mi se od malena, jer ja sam uvek imao tu neku, hajde da kažem, potrebu da kažem nešto ljudima uvek i da kažem nešto drugačije i to njima da bude nekad smešno, nekada često zabranjeno, razumeš, zato što od malena sam imao nekako drugačije mišljenje od ostalih i smatram da ne postoje negde tabu tema, ne postoje zatucanje ljudi samo kada se govori o nekim stvarima. Počeo sam da se bavim javnim poslom sa 16 godina na televiziji Banat iz Vršca. I tu sam dobio autorsku emisiju prvo jednu u septembru 2013. pa onda nakon toga i drugu. Bilo je svako gledanje emisije, meni jako drago što i dan danas sam ja proširio tu publiku i postoje ljudi koji zaista vole moj rad. Kaži mi, na koji način ti govoriš o tim tabu temama? Koje su to sadržine, koji su to pravci o kojima ti pišeš u svojim kolumnama? I koji su to kanali prezentovanja? To su pre svega društvene teme, uglavnom na portalima, ali postoji jedan časopis na rumunskom koji prevodi moje kolumne i zbog čega mi je jako drago, imam jako dobro saradnju sa rumunskim medijima, koji mene prate, hajde tako da kažem, od početka. To su društvene teme prosto, teme tolerancije, teme ljubavi, nekada i pomalo političke, ali teme koje bi trebalo da interesuju sve nas i za koje bismo trebali svi da imamo neko, trebalo bi se da imamo neko mišljenje o tome. Zašto ta tabu teme, ne znam i dalje, ja se trudim da shvatim zašto ljudi imaju potrebu da nemaju toleranciju prema nekome, da ugroze nekog drugog svojim negativnim komentarima i protiv toga se ja borim zapravo, protiv nekih... Da li smijemo ovoj emisiji da se izrazimo onako kako želim, ti si najavila skandalozno, ali ja da kažem onako, svaki negativni komentar koji se uputi bez onako neke činjenice je hajde to da ugložim fekalija poprskana dezodoransom. I to i dalje užasno smrdi, ako je to poprskano jako jeftinim dezodoransom, i to moramo da menjamo definitivno. Da, definitivno da je to onda jeftin dezodorans kada je reč o tabu temama. I da je skup dezodorans fekalija, pa ne menja se. Na svaki mogući način, ne. Ali ja takve ljude zovem ugljenicine hobotnice, jer tu su samo da onako peckaju, da ništa ne urade od svog života. Tvoji epiteti su izvrsni. Hvala. Iskreno, ali znaš zbog čega sam to morala da prokomentarišem? Prosto sad moramo da uvedemo publiku u čitavu tu tematiku. Stefan i ja smo, pa hajde da kažem, radili neki mini projekat gde je bilo neophodno da se odgovara na određene leksikon pitanja. Stefanovi odgovori su i više nego izvanredni. Stefanov stav, Stefanov rečnik i Stefanove konstrukcije rečenica svakog čitaoca ostavljaju potpuno bez daha, bar su mene ostavile i motivisale da ga pozovem u ovu emisiju. Zašto? Zato što je jedno pitanje bilo da li možeš da opišeš sebe u tri reči. On je potpuno onako, zapravo ti si potpuno argumentovano, kategorično rekao ne,
meni treba da se posveti cijela emisija. Ne, nisam rekao treba da se posveti, moram da te malo, moram da te malo korigujem. Da, moram da te malo korigujem. Rekao sam da... Bi mogla da ti se posveti. Mom radu na Otvorenom kanalu kulture zapravo, ili se današnjica treba da se posveti cijela emisija. Ali ja sam onda smatrala da bi bilo dobro, ali, zato sam to i rekla. Tako je. Da se tebi posveti bukvalno cijela emisija. I hvala ti na tome. Ali da definitivno u tri reči ne mogu sebe da opišem, jer uvijek nešto zaboravio. A ja ne volim kanje, niti imam kanje za bilo što. A jedna? Jedna reč. Ne bih znala zaista. Ne volim ograničavanje u bilo kom smislu te. Ne, prosto kao ograničavanje, ali ono, kad kažeš Stefan Mihajlovski, šta ti prvo pada? Hajde da kažemo sloboda. Sloboda? Da. Hajde da pričamo o slobodi. Hajde da pričamo o slobodi. Evo ovako, ti si student Fakulteta za medije i komunikacije. Ti si neko ko teorijski, filozofski uči određene pravce umetnosti, kulture, obrazovanja, ideologije i svega ostalog što tome nas uče na fakultetu. Verujem da si do sada obrađivao pojam slobode na nekom od mnogih teorijskih predmeta. Međutim, mene teorija ne zanima, filozofija još manje, mene zanima tvoje mišljenje. Mi ćemo da pravimo ovu emisiju onako dosadom, nego ćemo da napravimo da bude apsolutno, zato te pitam. Pojam slobode, način na koji ti razumeš i na koji način uvezuješ pojam slobode sa tolerancijom? Pojam slobode zapravo vezan za to što sam ti rekao, neograničavanje, za prosto ljubav prema bilo čemu na ovom svetu. To je pojam slobode. Da li je to ljubav prema jednoj osobi, da li je to ljubav prema poslu kojim se bavimo, kao što se ti i ja bavimo. Moram da kažem da ovo je televizija prosto koja nema cenzure, na kojoj radimo potpuno bez cenzure. To je ta sloboda koju mi težimo, zapravo neugrožavanje nekoga drugoga, rad na svom polju. Fokusiranje na uspjeh sopstvenog rada, a ne na omalovažavanje tuđeg, to je zapravo ta neka sloboda. Sad ako me pitaš za slobodu, ja to volim da vezujem često i za ljubav, koja za mene označava prosto poštovanje, poverenje i negde podršku u svemu tome. I to su te neke teme koje... A sloboda i tolerancija, na koji način mogu da se povežu? Sloboda i tolerancija možemo povežemo na više načina. Ja ne mogu da budem tolerantan prosto prema onima koji su... Prosto prema onima koji su prosti, koji imaju prost rečnik. Jer postoji jasna razlika između vulgarnosti i perverzije. Za perverziju treba visok nivo inteligencije, za vulgarnost treba samo prostaklik. Da. I to je to. To se potpuno se slažem sa tobom. E sad, ako govorimo o onoj slobodi na društvenim mrežama koju osjetimo i ti i ja i svaka ličnost koja se pojavlja na televiziji, koja je prisutna u medijima, ljudi koji nas komentarišu imaju naravno pravo na to, ali kada shvate u mom slučaju da mi nisu ciljna grupa i da ne vredi, da pokušaju da ne ciljaju negde gde prosto ne vredi, ja se nadam da negde odustaju. Odustanu i diže ruke, apsolutno. Jer si prosto neko ko je mlad, zaista mlad, a toliko uspešan i toliko toga je postigao u svom životu, stvarno imaš sve pohvale od mene. Hvala ti. Ja se trudim da moja komunikacija bude maksimalno asertivna koliko je to moguće. Ali prosto nekada kada govoriš o problemima ljudskim, moraš da upotrebiš i malo jači rečnik. Naravno. Ti si rekao da si pisao kolumne koje sam ja imala prilike da pročitam. Međutim, nažalost, nisam iščitala sve. Ima ih dosta, tako da... Da, upravo zbog toga. Na koju kolumnu si najponosniji i zašto? Na kolumnu Prosveta u doba starleta. Definitivno, koja je izašla iz dva dijela i koja se... Prosveta u doba starleta. Prosveta u doba starleta, koja je, moram da se pohvalim, čitana javno na času građanskog vaspitanja u Hemijsko-medicinskoj školi u Vršcu. I to je izazvalo... Znači, ušao si u obrazovani sistem. Tako da kažem, ušao sam u obrazovani sistem i to je napravilo haos u Vršcu prosto. Zašto mene čitaju, zašto ne čitaju nekoga drugog i zaista nemam odgovor na to pitanje zašto. Verovatno zato što dobro pakujem neke stvari koje drugi ljudi misle, a možda ne smete izgovore. Da li možemo da čujemo sada neki deo kolumne? Ne mogu da ti kažem deo kolumne. Ne deo, u smislu da citiraš sad, ne znam, od reči do reči, nego prosto deo koji predstavlja obrazovani sistem koji predstavlja prosvetare, a sa druge strane koji predstavlja jet set, starlete itd. Moram da se vratim samo, to je bilo 2015. godine, znači pre skoro, evo dve i po godine, u januaru, krajem januara 2015. izašla ta kolumna, to mi je bila i prva kolumna, koja je spajala negde, to je bilo doba štrajka.
I onda je spala negdje to doba štrajka, koliko su deca zapravo zainteresovana za gradivo, sa tim koliko deca stvarno upijaju nešto kada izađu iz te škole i koliko ih taj kompletan sistem interesuje. I o tome da lakše prepoznaju, ne znam, neku šund zvezdu, da kažem, trash zvezdu od onako kako stvarno vredi i ko stvarno ima šta da kaže. To je negdje naš poljuljani sistem, jer uvek čini mi se da iz godine u godinu nekako sve više težimo ka onom najnižem stepenu obrazovanja u našem društvu i da zapravo smo jedan narod koji, ne volim da generalizujem, ali da smo narod kojem treba još dosta obrazovanja i dosta čitanja. Zamislite šta bi se desilo da smo samo malo više čitali na ovom svetu i u ovom životu. To bi bilo jako divno. To bi bilo predivno, iz prostog razloga smatram da bi svako od nas, ne samo ti i ja koji smo iz tog nekog, da kažem, medijskog, ali i drugačijeg ipak sveta koji vrednujemo kulturu i umetnost, smatram da bi i neko drugi prepoznao talenat mladih, da bi to sve pogurao i prosto da publika ne bi bila samo pasivna masa. Publika bila ciljna grupa i ciljna javnost kojoj se mediji direktno obraćaju i sa kojom oni direktno ulaze u bilo kakvu interakciju. Ja se nadam da mi na Otvorenom kanalu kulture uspevamo da zainteresujemo publiku, ali ne na taj tabloidan način, prosto nekih velikih sada senzacija, nego na jedan malo onako pametniji način. I ovdje postoji dosta kvalitetnih autora, moram da priznam. Jako sam ponosan na kolege, jako sam ponosan na ovaj kompletan projekat koji onako iz dana u dan prosto ima sve širu publiku i sve veće interesovanje medija. Ja sam isto srećna što sam deo upravo od toga, međutim ovdje je reč o tebi. Na kratko ću da postavim još jedno pitanje nevezano za ovu našu temu, ali ipak vezano za obzirom, s obzirom da smo pomenuli taj jet set, svet, šum, kič i ostalo. Meni, bar kada se pomene Srbija, prvo na što me asocira to je muzička scena, muzička industrija, jer smatram da smo jedina zemlja koja ima zaista onako muzičare i pevače iz svakog mogućeg žanra i nekako mi je to prva asocijacija, aha, kao naši muzičari jer se naše zvezde svuda širom čuju, nije bitno da li je Australija, Kanada ili je to Austrija i komšiluk taj naš, prosto svuda se negdje čuje naše pesme. Ovo te sada pitam zbog jednog leksikon pitanja. Da, ta leksikon pitanja, moram da te prekinem, su meni bila jako interesantna zato što tako vrsto pitanja sam popunjavao posljednji put pre nekih 15 godina, znači decenije i po u vrtiću. I onda, A da li si ikad dobio pitanje u životu, da li ti pevaš dok se kupaš? nisam. I odgovorio sam da Jelenu Rozgu od uvijek i zavrug. Zaista? Da, ozbiljno. A jesi se pitao možda ko je postavio takvo pitanje? Pa, verovao sam da si ti postao. Da, pogodio si. Pošto vodiš ovako vrsta emisija koja zaista je bez lajke na jeziku, ali prosto odgovorio sam ti na jednostavnije moguće da pevam Jelenu Rozgu jako često. S obzirom da je pevaš omiljena tvoja pesma, njena je? Od Jelene Rozge ima ih više. Prorok iz doba magazina i cirkus od ovih sadanovih. E, znaš da je i meni cirkus omiljena? Cirkus ti je omiljena, da. To je opasan tekst. To je zaista opasan tekst. Ništa. Idemo sada da pogledamo jedan tvoj prilog, onda se vraćamo u studio kada ćemo malo govoriti o cirkusu, a sa cirkusa prelazimo i na ljudska prava da vidimo da li je cirkus zaista prisutan i kada se govori o poštovanju međuljudskih prava. Ja sam Stefan Mihajlovski, voditelj, kolumnista, aktivista za ljudska prava i student fakulteta za medije i komunikacije. Biće bolje kada budemo imali više razumijevanja jedne za druge, što uključuje veću toleranciju, manje predrasude, manje stereotipa, bolju komunikaciju. Biće bolje kada budemo prihvatili sebe onako kako jesmo, kada zavolimo sebe i biće bolje kada shvatimo da bez obzira na veru, boju kože ili seksualnu orijentaciju, negdje svi isto volimo, a to uključuje poštovanje, poverenje i podršku. Treba da shvatimo da je mržnja jednako strah i nesigurnost, a zamislite kada bismo svi mogli slobodno da volimo partnera ili partnerku koje želimo, koliko bi ta ljubav imala motivaciju da stvaramo i da napravimo velike priče u kulturi, umetnosti, nauci ili nekoj drugoj oblasti. I koliko bi onda ovaj svet i ova zemlja bilo naprednije.
Stefane, mi ovde u studiju, ali i publika imala prilike da vidi video spot u kojem si učestvovao pod nazivom Biće bolje. Kaži mi nešto više o tome. Tako je, pa ja se bavim aktivizmom za ljudska prava već dobrih onako godinu dana i organizovao sam mnoge tribine u Južnom Banatu na temu ljudskih prava, na temu nasilja pre svega. Među ženama, među decom, nasilje prema Romima, LGBT populacijom i osobama sa invaliditetom. Ova kampanja koju smo videli uklapa se u tu cijelu priču prosto ljudskih prava i negde sloboda o kojoj smo govorili već, ali ima akcenat na prosto slobodu u ljubavi. Nikada mi neće biti jasno zašto neko ima problem sa time da neko voli koga želi, ukoliko su to dve osobe koje se razumeju, koje su prosto punoletne i koje imaju pravo da rade sa svojim životom šta hoće. To je direktno neko možda aludiranje na gej parove, tako? To jeste aludiranje na gej prava prosto i na transseksualne osobe i na bilo koga prosto. Ljubav naša, ono što sam rekao, ljubav je poštovanje, poverenje i podrška. Ako se dve osobe pronađu u tome, nebitno je da li su to žena i muškarac, muškarac i muškarac, žena i žena, šta god žele da budu. Prosto nije mi jasno zašto bih neko diskriminisao nekoga samo na osnovu seksualne orijentacije. To nije seksualni izbor, prosto to je orijentacija od rođenja. I čini mi se negde da najbolje prolaze ove biseksualne osobe u cijeloj toj priči. Kaži mi, da li smatraš da je za takvo mišljenje, odnosno takvo negiranje od strane društva krivo patrijarhalno društvo, kako smo mi i dalje? Smatram da bi bilo bolje zapravo na ovu temu, treba samo više edukovanja. Da to nije sramota, prosto, da to nije nešto čega treba da se stidimo, jer ljubavi nikada ne treba da se stidimo. Sad imam jedno pitanje, onako, apsolutno se slažem sa tobom, čak ću se i kasnije nadovezati za rozgin cirkus sa pojmom ljubavi. Kaži mi, ono što sam želela da te pitam je, kada govorimo o gej parovima i o tom razumevanju društva na sve to, da li smatraš da postoje osnove kada društvo osuđuje gej brak zbog započinjenja porodice i usvajanja deteta? Pazi, ako me pitaš da li sam za gej brakovi, za to meni je to sve papir, razumeš? Čista formalnost. Ne, gej brak kao zajednica, na primjer dva muškarca ili dve žene. Mnogo vode će proteći dok to još ovde ne bude društveno prihvatljivo. Apsolutno, nego nekako tvoje viđenje, pošto si neko ko je moderan i više nego moderan, neko ko je savremen i neko ko apsolutno razume svaku promenu u društvu koja nastaje. Shodno tome, po tvom mišljenju, da li je bolje da, na primjer, dete odrasta u normalnoj porodici ili u gej porodici koja je usvojena? A sigurno da je bolje da odrasta u normalnoj porodici muža i žene. To je sigurno. Znači, ja nemam tu osnovu da je gej osoba po bilo čemu bolje od osobe koja voli suprotni pol. I to je totalna glupost. To ako ti dođe neki gej aktivista i kaže to, odmah izbacuju i smatraju da nešto nije u redu s njim. Svaka generalizacija, kažem ti opet, svaka generalizacija je pogrešna i kako postoje dobre i loše straight osobe, tako postoje dobre i loše osobe LGBT populacije. I meni je totalna glupost kada neko toliko potencira na tome, na neki toliko prost način, ja moram da se borim za nešto. Moraš da se boriš za nešto, moraš da se boriš za svoju slobodu, ali da znaš kako se boriš i zašto se boriš. Ako ti ne znaš šta je tvoja sloboda, ako ti ne znaš koja su tvoje interesovanja i koja su tvoja prava, ti nemaš zašto se boriš, onda prvo se edukuj, prvo se informiši o nečemu, pa onda pričaj i gostuj po emisijama. Da, ti si neko ko je dosta informisan i sa kojim ću ja sada malo da prodiskutujem pojem ljubavi, pojem slobode sa Rozginim cirkusom. S obzirom da jedan od njih hitova kaže ti meni prvi, a ja tebi stota. Kako to u pojmu slobode i ljubavi ti objašnjavaš na ovaj jedan onako naš laički opušten način? Ali to je zapravo pesma koja govori o ljubavi sa žene sa zabranjenim muškarcima, tako, to je glavna tema. Da li je to sad, onda kako govorimo o tome, da li je to sad njegova sloboda što se pustio u sve to ili njena sloboda? Da pričamo o prevari, jel može? Može. Eto, pa da, pošto se o tome zapravo govori. Prevara uvek ima dve strane. Ima onu fizičku prevaru, prosto telesno neko, seks klasičan, i ima onu mentalnu prevaru, da stalno misliš na tu osobu. Po mom mišljenju, fizička prevara se oprašta i treba je oprostiti.
način. Mentalna ne. Mentalna nikako, mentalna je kraj cijele veze, a fizička je samo nedostatak tog dobrog odnosa u krevetu. Sigurna sam da se mnogi koji nas sada gledaju nekako vode ovim tvojim odgovorom, s obzirom da je ipak mentalno ono što je i psihičko i ono nečem u kome mi mislimo i prosto telok u tom momentu i u tom aspektu emocije, osjećanja i svega ostalog je mnogo važnije. Jeste, naravno, ne treba biti sada opraštati od ove. Ma naravno, nešto. Mislim. Ali, ako se desi tako... Ako govorimo nešto, na jednom opštem nivou, u slučaju... Da, govorimo mi to samo pričamo na Rozginom primjeru, a zapravo ni ti ja ne bismo oprostili ni jedan ni drugi. Ja sam opraštao. Stvarno? Da. Da. Pa tebi svaka čast. Ozbiljno, ja sam opraštao. Ja sam neko ko oprašta. Jel si zaljubljen? Rekao sam ti već da svakog dana zaljubim se tri put dnevno, kako je jedna pesma, pokušavam da svaki dan kada ustanem ložim se na nešto novo, da bi me pokrenulo, da bi me motivisalo. Da li sam zaljubljen, jesam uvek različite stvari, najrazličite, tako da moj odgovor je definitivno da. Super. Ljubav nas pokreće. Naravno, to si potpuno u pravu. Tebi hvala puno što si izdvojio vreme i što si bio moj večerašnji sagovornik. Hvala tebi puno. Nema na čemu, i drugi put trudit ću se uvek da te ugostim, da predstavimo neku novu tvoju kolumnu, neko novo tvoje medijsko pojavljivanje, jer si ti neko ko je uvek prisutan na medijskoj sceni da govori o tabu temama. Hvala ti, evo, želim ti ovako da ti ova emisija bude gledanija od moje u nedelju, lice današnjice, tako. Pozdrav svim gledalcima. Ljudi moji, ovo je stvarno najmogući, lepši i bolji kompliment koji ja u svom životu nisam dobila i prosto vidim da sam sad napravila gramatičku grešku koja se naravno oprašta, ali verujte mi da sam ponešena da neko ko radi zajedno sa mnom na istom kanalu prosto meni želi veću gledanost nego u svojoj sopstvenoj autorskoj emisiji. Stefane, divan si, hvala ti. Hvala te puno.